pokojnicima. Bodo Nikolić, sećaš se. Mi u Vranju, orkestar RTS-a pod upravom Branimira Đokića, i sad ja pevam i ne gledam šta se dešava. Samo čujem pucanje, neko pucanje, a ono Boda pao, pošto je on svirao klavijature, on je totalno pao, čovek, klavijature se stva, mislim, da, ta setila sam se sad. Su čuvena. Toga. Boda je, ne smije ona da kaže, ja ću da kaže. On je strašno voleo, on nosio naočare. Da, ja, i sad, čime neka dobra pevačica sa dobrim leđima i pukovima, on gleda i promaši klavijaturu i slomu. Mi smo bili prijatelji, drugari, radili godinama. Zbog mene sigurno nije pao. Nemoj da pričaš, Boda. Zbog mene sigurno nije pao. Boda nije imao ni jednu prijateljicu od koleginica. To se sećam, to je ovaj... Zabava u Vranju bila za... Nemoj da pričaš. U pa Stela, ne treba biti lažno strom. Nema laganje, pa ovo ti pričam. Svinja, da, mene nije. Pre nego što se posveđate, uživamo u pesmi. Prava žena. Ma, a komšija još bio? Pa ti, bre. Aplauz jednom za Stelu. Zlatnih polja i njivama okupanih suncem. Dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Mil Napolitanke, pionir. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi. Poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely, pionir. Hotel Izvor. Ovaj prestižni hotelsko-turistički kompleks će svoje goste očarati skladnom arhitekturom, modernim interijerom i najvišim nivom usluge i sadržaja, iz kog posebno ističemo wellness centar sa 9 bazena,
preko 1000 kvadratnih metara vodenog gledala. Provedite vaš odmor u potpunom opuštanju. Hotel Izvor, Aranđelovac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško odanati. Frizurski salon Vojka, Novi Sad, ljubazno i stručno osoblje, atraktivne i moderne frizure, farbanje i nadogradnja kose, kvalitetna nega vaše kose, vrhunski šparkov, profesionalno preparatima, prepoznatljivost, originalnost i praćenje svetskih trendova. Uživajte u lepom i prijetnom ambijentu našeg salona, a mi ćemo učiniti sve da odavde odete zadovoljni na smenu i da nam se ponovo vratite. Neka vaša kosa postane vaš zaštitni znak. Frizurski salon Vojka, radno vreme radnim danima od 11 do 20 časova, subotom od 8 do 15 časova. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi, poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lovely Pionir. Da se igramo, jednu ekipu čine Stella i Jera, drugu Aneta i Marko, vidjet ćemo ko će biti brži, imate taster. Naravno. Kad bend počne da svira pesmu, ko prepozna, pritisne. Idemo na bodove. Bend, idemo na prvi zadatak. Dobro. Šta je ovo, neka dvojka? Za dvojke, vrati. Četvorka. Dvojka, ja sam prva rekla. Četvorka se upalila. Dvojka. Stisla je sedam. Odgovor. Jelena Bročić. Jelena Bročić. Tačan odgovor, idemo na pesmu. Obožavam je. Dobro, mi igrati. Dala sam ti ljubav, a dobila tugu. Čekala sam tebe, ti ljubila drugu. Uzeo si dušu, šta još da ti da. Mogu da kažem i ko je komponovao pesmu, Miša Mijatović. U redu je, dobili ste poen. Dodatni poen, molim vas. Ne deli variabilu posle ove emisije. Sad ćemo da izgubimo, ćuti, nemoj odmah. Ćuti bre, pa pusti malo nas. Pusti malo. Ajde bre, Marko. Ovo je truba. Četvorka. Odgovor je... Usnija Ređepova. Usnija Ređepova. Tako je, jeste, Usnija Ređepova. Šele! Jel me vodiš posle na... Nije na odmet. Slušaj, više da nisi pritisnula. Što? Da vidiš, da smo, vidiš da smo truba. Idemo na zadatak broj 3. Ajmo broj. Sad će neki rok. Ajde neka pesma sa splava. Dajte neku splavarsku pesmu. Daj neku sa Ćuprije. Dajte neki Deep Purple nešto. Ajde neku sa Ćuprije. Ja ne znam muška da probamo. Ajde. Nešto AC/DC, tako to. Ja, tu nisi Maroko, Addis Abeba. Fora sam ja stisao. Ele, ima onda prepisivanje. Ne znam šta. Vero, znaš ti šta je? Piše mi se, javi mi tale, javi mi se lepo. Čekaj da prođe polje, znaš ti šta je? Ne znam, čekaj, sad ću sad.
Nema, ne, odgovor, čak nema je, pomoć prijatelja uopšte. Ne, to je... Viki, Viki, Viki. Viki mi. Dobro, nikom bod. Idemo na zadatak broj 4. Ja sam mislio da je nešto od Vere Matović, ono belu bluzu su zakvasi. Moj Marko, siroma si. O, era, moraš ti dvojku da znaš. Ovo su sve svatovske. Nema svatovske. Ero, šta je ovo, Ero? Ja treba da prepoznam forštinu. Ovo je debakl. Ja. Marko, jel? Ma bre. Marko, Marko, sunce moje, Arko. Nije. Ma od Mitra, to je Mitar Mirić, čoveče. Nema odgovora, da čuvamo odgovor. To je od Mitra Mirića. Dajte. Odakle je? Ona vredi mlada, tri careva grada. Ona Sarajeva grada. Ja kažem, kažem, ja sam ja. Vidim se samo svadbe. Ne, ne, ne. Ali nešto mi nije original foršpil, molim vas. Ovo mi teške zadatke, idemo na poslednji zadatak. Draga, nema nek... Foršpil nije baš najoriginalniji. Molim mene... Malo si zglajzno, kolega. Malo si... Zglajzno si malo. Ma nije on, nas dvoje smo zglajzno. Sine debakle. Jeste, izvini, jeste, jeste. Da, to je, novo, to je nova verzija. Jeste, verzija Ljube Aličić. Ljube Aličić, nova bravo, verzija. Kolega, bravo, kolega, bravo, kolega. Bravo, Elegančo, izvini, izvini, izvini. Koliko ti je? Zadatak broj 5. Izvini, ali mnogo mi je žao. Daj neku dvojku. Ajde, ono, terakula mi je terakula. Bravo, bravo, što se nas dvoje tiče, mi smo debakl. A što se vas dvoje tiče, ja vam čestitam na pobjedu. Hvala lepo, zato ćemo... Da ste pitali za tango? Ana, sad, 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 sad. Dobro, priznajemo odgovor. Stela je stisla, ali nije odgovorila. Aneta je odgovorila, dobijate bod. Idemo na pesmu. Istina! Istina! Dakle, počeli smo da rušimo danas. Ko na sotarski dan. La como ven el amor. Za Eru i Stelu. Ja ću zamoliti Anu da nam donese nagrade. Naš dragi sponsor Brixol D.O.O. Vršac spremio je poklone za vas. Naravno, samo se igramo pokloni za obe ekipe. A ono što vam stiže iz Brixola jeste kućna hemija i prepoznatljivi brend Hepo Kocka. Lako se pali, kako se gači. To meni za roštilj. Joj, to meni za jagnjetinu i prasetinu za roštilj. Evo, pogledaj. Pogledaj, Jero, imaš unutra i Hepo kocku. Ja vidim, ja. Dakle, Pixel D.O.O. Vršac, ovoga puta nagrade za vas. Je li ovo Hepo? Pa šta će njemu Hepo kocku? Ej, ne treba tebi Hepo, ti živiš u gradu, ja sam seljak. Jel, ti si seljak, veseljak. Evo ti dajem ti, bra, daj ti meni za higijenu, jel ja čistim.